Pozdrav svima, ja sam Skana iz Xeno Dizajna. Danas imamo nešto posebno ovde. Radimo unboxing AMD Radeon R9 270 kartice. Inače, dolazi sa 2 GB sopstvene memorije i 256 bita magistralom. Pakovanje je po meni jako dobro dizajnirano. Jako mi se sviđa već kako izgleda. Da vidimo šta ima unutra. Unutra ima još jedna kutija. Oho. Znači, imamo Crossfire konektor. Imamo DVI na VGA konektor, sve s jednom stranu. Na dnu kutije imamo uputstvo i drajvere, sad ćemo prekasniti. Mada mislim da je bolje skinuti drajvere sa neta, pošto su verovatno noviji od ovih koji su na CD-u. I sada stižemo do najvažnijih stvari, to je sama grafička kartica. Znači, dva kulera imamo koja, koliko sam čuo po netu, jako su tihi, vrte se unazad da bi sprečili nagomilavanje prašine. Ovde imamo 4 konektora, imamo display port, imamo HDMI, imamo 2 DVI porta. Tačnije DVI-E i DVI-D port. Hladnjak se produžava još malo ovde, tako da je hlađenje veoma dobro i može dobro da se overclockuje. Ovde imaju ove dve cevi kao za poboljšavanje hlađenja. I sada ću da je ubacim u komp, da namestim sve što treba i večeras onda, ako sve bude kako treba, igramo GTA 5. Vidimo se.